Доброе утро. Jutro, 8:32. Bolestan sam, glavno ubio. Trbuh me bol. Mrzim te torba, ono kad se nekako vuče po polju, da mi to malo pogodio. Sad idem kod Orijana, tamo. I sad ćemo se vidjeti, pa ću vam snimati. To ti vraćaš, jel? Da. Posudio si 8.2., a trebao se vratiti 1.3. I 13 dana kasniš. I na svakoj knjizi ti je po danu 50 lipa. Dnevno. Ja nemam novca. Onda ćemo ti ostaviti knjigu pa donesi za kasninu, podmiri i čekati knjiga. Jer je 26 kuna, znaš. Da je neka manja, možda bi mogli nešto ovako, ne možda. Ne da nam program, ne možemo da. Znači ja moram sad ponoviti onda... Da. Trebaš platiti. Evo, za kasninu. Evo, ja ću ti isprintati. Tako. Program takav ne može zadužiti. Tako da vidiš do kad se treba obratiti, da pokažeš dome to. Dobro. Ali evo vidiš, po danu ti je i po knjizi 50 lipa. Znaš. Dobro. Dva dana ti je već jedna kuna po knjizi. Ne možemo ti programa. Zatiš 13 dana. Dobre. Mi ćemo ti to sad razdužiti, ovo ćemo ti čuvati. Dobro. 26 kuna. Dobro. Kutra po vodi kada je zgodno. Da. Može. Dženja.
26 kuna sam dužan. Sad idem doma. I onda idem na informatiku. Imam 20% na mobitel. Isto posto će mi se ugasiti. Da. Tako sam srećan na razi. Idem doma. Vidimo se. Tu ćemo snimati video. I ja sam nadam da će mi izdržati mobitel do doma. Tako da idemo na bicikl i krećemo. 3, 4. Evo, ja sad idem na informatiku pričati s Grgićem na slušalice. I Grgić vlog snijem. I u biti sad snijem vlog. Ali ti se ne čuješ. I u biti ja sad krećem prema školi, tako da sad ću njega počeka dole i... Evo, gotova su oba dva dana. Znači, sve je gotovo. Idem sad se tuširat, pa izeditat ta dva videa. To jest, jedan video. Sad malo pospremam sobu i ovo takve stvari. Starije te gluposti. I to bi bilo to i vidimo se u sljedećem. Wow!